Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jednu čudnu priču na vaš zahtev i mogu vam reći da je slučaj izuzetno interesantan. Mnogi datumi se u nekim sredinama sa zebnjom i strahom iščekuju. A zašto? Zato što su vezani za neke događaje koji su se desili i koji će se možda desiti posle tih datuma. Jedan od tih datuma je 4. maj 2027. godine. Jer tog dana iz zatvora na svoj 46. rođendan izlazi Srđan Mlađan. A ko je zapravo Srđan Mlađan? Srđan Mlađan je rođen 4. maja 1981. godine u češkom selu u okolini Petrinje. Od oca Mladena i majke Nediljke. U ovom selu je završio jedan deo osnovne škole i zbog ratnih dešavanja 1991. godine njegova porodica se preselila za Sisak. U Sisku je nastavio školovanje, međutim preseljenje iz Petrinje za Sisak Srđanu je jako teško palo. On se prosto nekako osamio i otuđio i nikako nije mogao da se uklopi u novu sredinu i da pronađe novo društvo. Smatrao je da mu niko nije potreban. Ali i pored toga, Srđan je bio vrlo dobar đak. Ne odličan, već vrlo dobar. Zato što ga učenje baš i nije mnogo zanimalo, jer se interesovao samo za određene stvari, a to je, bogami, čitanje neke posebne literature, stripova i voleo je da gleda filmove. I to filmove sa nasilnim sadržajem. Ovaj dečko je bio prosto opsednut time da ide u kino i da gleda takve filmove. Međutim, dolaskom tih 90. godina nekako te kino sale se polako gase, jer na scenu stupaju videorekorderi i gledanje filmova preko videa. Njegova porodica, pošto je faktički izbegla u tim ratnim dešavanjima, morala je da se preseli, gledala je na svaku kunu kako da uštedi, da bi prehranili sebe naravno i da bi platili sve ono što duguju državi. I nisu bili u situaciji da pored televizora kupe i videorekorder. I to je Srđana jako pogađalo, jer morao je da ide kod svojih drugova da bi gledao neke omiljene filmove. A on je bio ekscentrik i kada bi mu se nešto dopalo, on je to gledao sve dotle dok to ne nauči malte ne napamet. I ne samo tu radnju što je nauči napamet, on se sa tim filmom tako nekako poistovećivao i prosto se saživi sa tim glavnim junacima filma i imao je utisak kao da on učestvuje u toj priči i kao da je film deo njegovog života. Takođe, on je i sanjao uveče te filmove i on je u tim svojim snovima bio glavni junak omiljenog mu filma. I on je molio svoje roditelje svakog svog rođendana da mu kupe video rekorder. I otac je uvek govorio: dobit ćeš odmah video rekorder čim budeš doneo knjižicu sa odličnim uspehom. Međutim, Srđan je uvek dolazio do jakog, vrlo dobrog učenika, ali nikada nije bio odličan. Međutim, zato je bio vrhunski sportista. Bavio se rvanjem i, bogami, u njegovoj kategoriji boljeg nije bilo. Ne samo u Sisku, nego u čitavoj Hrvatskoj, a možda i šire. Inače, roditelji su ga na rvanje upisali zato što je ovaj dečko bio hiperaktivan. I obično hiperaktivna deca počinju da treniraju rvanje, džudo,
karate i slične sportove. Recimo boks i tome slično. Ali ovaj momak, kao i mnogi momci iz tog kraja Hrvatske, obožavali su rvanje. I on je bio vrhunski sportista. I tu je nastao problem. Roditelji nisu imali novca da mu priušte kupovinu najboljih markiranih patika, trenerica i majici. I ovaj dečko je počeo od najranije mladosti, od svoje 12. godine, po svojoj sopstvenoj izjavi, da krade po marketima u Sisku, a nekad je znao da ode autobusom i do nekog drugog grada da bi ukrao omiljene mu patike, trenerice, majicu ili da po, recimo, marketu krade slatkiše koje roditelji nisu mogli da mu priušte. Srđan je faktički od 12. godine počeo da se bavi kriminalom. I kada bi došao kući, majka Nediljka pitala bi ga: sine, otkud ti ta lepa trenerka ili te lepe patike? Pa kako, odakle, stara? Pa to sam dobio od kluba. I sirota majka, ko majka, bi poverovala svom sinu, zašto da ne? Pa njen sinčić je uzoran sportista i ponos čitave škole. Njega su u njegovoj gimnaziji u Sisku svi obožavali. I on je bio dečko za koga su druge majke govorile svojim sinovima: moraš da budeš uzoran i dobar momak i dobar Hrvat kao što je Srđan. Srđana su voleli i nastavnici, a posebno i učiteljice koje su radile u školskoj biblioteci. Zato što je ovaj dečko voleo da čita knjige, dolazio je, redovno je uzimao knjige za čitanje, a znao je da ostane i u čitaonici, da čita neke knjige koje deca jednostavno nisu mogla da iznajme na revers i da nose kućama. I bio je jako kulturan. I svi su mislili da će od ovog momka postati uzoran građanin i veliki sportista, sa kojim će se svi ponositi. I to je tako sve funkcionisalo i išlo je i do njegove 16. godine, kada on na jednom prvenstvu Hrvatske postaje prvak Hrvatske u juniorskoj kategoriji do 66 kg u rvanju. I svi su rekli: eto, to je to o čemu smo pričali sve ove godine. Srđan je pravi dragulj sa kojim ćemo se mi ponositi. I ne samo Sisak i okolina naše regije, već cela Hrvatska. Zato što su treneri već počeli da pričaju da će on biti zapravo član reprezentacije Hrvatske na sledećim olimpijskim igrama. I on je o tome počeo, naravno, da mašta i da jedva čeka taj dan. Međutim, ljubav prema filmovima učinila je i to da, kad mu se ukazala prilika, upravo iz školske biblioteke ukrade video rekorder. Odneo je kući taj video rekorder, rekao je da je pozajmio isti od jednog svog druga, da bi gledao neke omiljene filmove. Međutim, Srđan je imao samo jedan omiljeni film, a taj film se zvao Rođene ubice, Olivera Stouna. U tom filmu glavni likovi Miki i Mallory Knox su predstavljeni kao prirodno rođene ubice, ali sa nekom dozom malog humora i simpatije prema ubicama. Da onaj ko gleda prosto počinje da doživljava na neki način ubice kao simpatične likove i prosto poželi da bude glavni junak tog filma. Odnosno, tu su nekako svi ti negativci u filmovima Olivera Stouna prikazani kao pozitivni likovi, odnosno kao heroji. I na taj način se šalje jedna sublimirana poruka koju neki ljudi, posebno u mlađim godinama, dožive kao svoj život i svoju misiju. I Srđan je iznajmio ovaj film iz video kluba,
ubacio, znači, kasetu i tek što je počeo da sebe doživljava kao glavnog junaka Mikija, na vrata je zazvonila policija. Ušla je, rekla je dobar dan, imamo nalog da pretresemo vaš stan, jer imamo dojavu da je vaš sin najverovatnije ukrao videorekorder iz svoje škole. Roditelji su bili u šoku. Rekli su, to nema šanse, naš sin ne krade, on je pozajmio videorekorder od svog najboljeg druga. Međutim, kada je policija ušla u sobu gdje je Srđan gledao film, odmah je ustanovila da se radi o videorekorderu koji zapravo oni traže. Videorekorder je odnesen u školu, protiv Srđana je pokrenut prekršajni postupak, zato što je bio vrlo dobar đak, dobio je samo ukor, nije izbačen iz škole, pošto je bio vrhunski sportista, nisu ga isključili iz kluba, nastavio je i dalje da trenira, ali stigla je depeša, odnosno brzojav iz Zagreba, koji je rekao da Srđan Mlađan ne može biti član hrvatske reprezentacije u bilo kojoj kategoriji i selekciji, jer se protiv njega vodi postupak za krađu i on ne može biti uzor hrvatskoj omladini. On je ovo doživeo kao šok. Njegovi roditelji su to doživeli kao veliki poraz i krivili su sebe zato što nisu kupili ovaj videorekorder svom sinu na vreme, nego su ga ucenjivali nekakvim uslovima, budi odličan pa ćeš dobiti videorekorder. To je ona stara izgovorna priča svih roditelja kad nemaju dovoljno para, oni traže od dece nešto što smatraju da je nemoguće da oni to urade, samo da bi, eto, uštedjeli neku kunu više i da taj novac što bi dali za video ulože u neke potrebnije im stvari. I roditelji su prikupili neki novac i kupili su videorekorder da bi koliko toliko smirili situaciju koja je nastala u kući, jer je i sam Srđan doživeo sve ovo kao veliki poraz, posebno kada je saznao da neće moći ni pod kojim uslovima da bude član hrvatske reprezentacije u rvanju. Nekako se povukao u sebe totalno sada i roditelji su uvek govorili, pa sine, to će nekako da se promeni, bit će bolje, promenit će se možda i vlast, doći će neko drugi, ti uporno i vredno treniraj kao što si to radio i do sada i sigurno ćeš postati reprezentativac. Međutim, u Srđanovoj glavi samo je odzvanjalo ne, to više se nikad neće desiti. I jedina uteha za ovog mladića je u stvari bila gledanje omiljenog mu filma Rođene ubice. I on je ovaj film preko 50 puta iznajmio iz video kluba gde se učlanio. Ako se uzme u obzir da nedelju dana možete zadržati kasetu iz nekog video kluba, on je znači godinu dana neprekidno gledao ovaj film. I to je znao nekad, kada je slobodan, da gleda po ceo dan i preko cele noći ovaj film. Jedino što je pozitivno u toj priči, pored znači radnje koju je naučio napamet, naučio je i engleski jezik. Međutim, glavni problem je što ovaj dečko nije imao nameru da se bavi filmom i njegov idol nije bio Oliver Stone ili glumac koji je glumio omiljenog mu, znači junaka, Mikija Knoxa. On je u svojoj glavi imao nešto drugo. I šta je prvo uradio? Otišao je na terasu svog stana, iz jedne škrinje izvadio je automatsku pušku, jer je znao da u istoj njegov otac krije automatsku pušku sa municijom i 4 okvira koja su bila, znači, u tom sanduku, i to je naravno imao ilegalno. Kupio je to od nekoga sa ratišta, tada je bilo više oružja nego hleba u celom regionu. Tako da je bilo lakše kupiti automatsku pušku nego četvrtinu bureka u pekari.
I on je uzeo ovu automatsku pušku, stavio je, znači, u onaj vojnički ranac. Svi znate, koji ste služili JNA, kako izgleda ona vojnička torba, zapravo vojnički ranac. Stavio je 4 okvira, sve ono što ide kao pribor, i seo je na prvi autobus koji ide za rođenu mu Petrinju. I otišao je pravo na ortodoksno groblje u navedenom gradu. Tamo je obišao nekoliko grobova, sedeo je na onim pločama, pričao je sa nekim, sa samo njemu znanim likovima, jer kako je kasnije govorio policijskim islednicima i sudskim istražiteljima, on je čuo glasove iz tih grobova koji su mu govorili: Srđane, dobro si nam došao, molim te, pomeri ploču da izađemo, da bismo malo šetali ulicama Petrinje. I on je to i uradio, pomerio je, znači, ploču, i verovao je da će duhovi iz tih grobova izaći i da šetaju ulicama Petrinje, koja je noću i podsećala na grad duhova i aveti. Jednostavno, nikad se nije oporavila od posledica rata, da bi je na kraju overio i ovaj zemljotres koji je došao, eto, tamo udara gde je najbolnije i najtanje. A zašto je Srđan Mlađan došao baš na ortodoksno groblje? Zato što je znao da su pripadnici te veroispovesti davno napustili ovaj grad i da ne obilaze ni kuće, a još manje groblje. I da puška koju je doneo ovde neće biti pronađena. I u jednom od tih grobova, gde je posle pomeranja ploče, on je spustio onu torbu sa automatskom puškom i sa opremom koju je poneo i vratio se, znači, nazad svojim roditeljima u Sisak. Po dolasku kući, on je po običaju popio čašu mleka, odgledao po ko zna koji put svoj omiljeni film i naravno, kao svako uzorno dete, na vreme počeo spavanje. Da bi ujutru ustao, nešto malo čitao, doručkovao, otišao u školu, a posle škole na trening. Međutim, on sada više nije planirao samo da na nezakonit način dođe do patika, trenerica ili tome slično. On je sada u svojoj glavi počeo da pravi neki svoj scenario daljih dešavanja. Zapravo, po njegovom kazivanju, on se savetovao sa nekim čovekom koji mu priča šta treba da radi, a to je zapravo najverovatnije njegov junak iz filma Rođene ubice, Miki Knox. On je zapravo razgovarao svakog dana sa Mikijem, a on mu je rekao: momče, ti moraš početi da živiš upravo onako kako mi živimo, jer postao si član naše ekipe, kluba rođenih ubica. I moraš otići u Petrinju, tamo upravo na onom groblju, iz koga ćeš uzeti oružje i da ubiješ svoju prvu žrtvu, jer ona je u stvari članska karta za naš klub. Bez nevine žrtve ti ne možeš postati član rođenih ubica. I on je to doživeo kao proviđenje. Smatrao je da mu se u tom trenutku obraća sami Bog. Ili možda Lucifer. I nije on to odmah uradio. Došao je i doček nove 1998. godine i otac je po starom dobrom običaju hteo da izađe, znači, na terasu svoga stana i kao što je to običaj bio posle rata, znači da se sa nekoliko hitaca poželi sreća sebi i svima koji čuju taj pucanj, primetio i zaključio da puške nema. Na pitanje gde je puška, on je rekao da je najverovatnije majka istu bacila u kontejner. Međutim, majka Nediljka je rekla svom, znači, suprugu da je Srđan uzeo torbu,
odneo i Istu bacio u Savu iz straha da ne bi slučajno policija Istu pronašla i da ne bi otac otišao u zatvor. Jer, kako je objasnio mami, onog trenutka kada su policajci ušli da traže ukradeni videorekorder, on nije strahovao za sebe što će oni odneti videorekorder i za posljedice koje će nastati oko toga, nego se plašio da će policajci prilikom pretresa pronaći automatsku pušku i uhapsiti oca. A za to je predviđena zatvorska kazna, bogami, i par godina. Odnosno do 8 godina, ali obično ide oko 2 godine. I on je tu pušku navodno bacio u Savu. I otac je bio zadovoljan što se njegov sin brine o njemu na taj način. I to je sve zaboravljeno. Međutim, Srđan je, znači, nastavio da gleda svoj omiljeni film i ipak je doneo lošu odluku, najverovatnije po nagovoru svog junaka Mikija, da se što pre učlani u klub ili da se ubije, jer tu povratka više nema. I onda je on doneo zaključak da će sebi oduzeti život. Odlazi autobusom do Petrinje, odlazi na ono isto groblje, uzima automatsku pušku, oblači ratnu uniformu, ne znam zbog čega, stavlja fantomku i, kako sam kaže, repetira pušku i cev stavlja u usta, da bi se ubio upravo na tom mestu. Međutim, onda je čuo glas svog druga Mikija, koji mu je rekao: junače, nemoj to uraditi, prošetaj ovim Avetinskim gradom, možda ćeš sresti neku osobu koju ćeš spasiti tako što ćeš je poslati u pakao. Upravo na način kako ja to radim u filmu. I on ga je poslušao. I počeo je da šeta pustim ulicama ovog grada. Prolaznika da gotovo nije ni bilo. I put ga je odveo do Petrinjske gimnazije. Tamo je na autobuskom stajalištu sedela je 16-godišnja Elizabeta Šubić. Ona je tu trebala da sačeka skoro sat vremena autobus koji će je odvesti do njenog mesta. I on je počeo razgovor sa devojkom. Počeli su da pričaju o svemu, o knjigama, o čitanju, o školi, o filmovima. I na kraju je Srđan pitao: Elizabeta, da li ti veruješ u satanu? Ona se samo onako osmehnula, klimnula je onako negativno glavom, u smislu ne, ja ipak verujem u Boga. Onda je onako sramežljivo malo počela da gleda u zemlju i nije primetila kada je on iz torbe izvadio već repetiranu automatsku pušku, u čijoj cevi je bio metak koju je on u stvari bio namenio sebi. Prišao je curi sa leđa i u njen potiljak ispalio 2 metka, da bi onda, kako se to kaže, Istu overio sa još 2 u leđa. Ukupno je u ovu nesrećnu devojku s leđa, znači, ispalio 4 metka i oduzeo ovaj nevini život. Ova devojka je ubijena, a da nije ni znala šta joj se zapravo desilo. Umesto da autobusom ode svojoj kući, ona je na ovaj način poslata pravo u raj, gde verujem da se i sada nalazi. Jer mučenica najverovatnije nije ni bila svesna kakav se monstrum u tom trenutku nalazio pored nje. Posle ovog izvršenog dela, Srđan, sav srećan, pešice vraća se do groblja i pored toga što je ispalio 4 metka, niko to u Petrinji nije čuo, niti ga je sreo, a kamoli da ga legitimisao. On je u istom onom grobu ostavio torbu sa automatskom puškom i otišao. Pravac za Sisak. Po dolasku u Sisak ulazi u stan, uzima iz frižidera mleko, ispija isto, pozdravlja se sa roditeljima
želi im laku noć i odlazi da spava. Ulazi u svoju sobu i pušta svoj omiljeni film. U jednom trenutku njemu se i učinilo da mu je Mickey Knox namignuo. U smislu, dobrodošao u klub rođenih ubica. I njegovoj sreći nije bilo kraja. Bio je prosto oduševljen što je postao neko o kome će se pisati i tek snimati filmovi. Međutim, sve ovo što mi večeras pričamo nije film, ali je svakako analiza Srđana Mlađana i njegovog psihološkog profila. Ovaj momak je imao teški oblik šizofrenije. Takođe je bio i psihopata i narcis. I kada imate ova tri elementa u jednoj ličnosti, to je zapravo rođeni ubica. To nije film. To je horor u stvarnom životu. I ovaj momak je upravo to i bio. On je mesec dana analizirao svoju priču i čitao po novinama o ubistvu ove nesrećne devojke koju je on poslao na drugi svet. I čak je razgovarao sa svojim drugovima i prijateljima da je ona najverovatnije sada srećna na drugom svetu i da je najverovatnije našla neko novo društvo, jer u onoj Avetinskoj Petrinji, kako je govorio, ona nije mogla biti srećna i nije mogla naći pravo društvo da bi ispunila neke svoje mladalačke želje i aktivnosti. Srđan Mlađan je i dalje nastavio da pohađa školu, bio je vrlo dobar đak i dalje je gledao svoj film, družio se sa svojim najboljim drugom Mikijem Knoxom, čitao je knjige i klasike, čitao je knjige i o magiji i o satanizmu, čitao je knjige o Bordžijama i počeo je da veruje u satanu. On nije bio član ni jedne sekte, jer nije voleo da ima nekog ko je iznad njega i komu komanduje. On nije trpeo autoritete. Srđan Mlađan je imao samo jedan jedini problem, što je znao da zbog krađe onog videorekordera nikada više neće biti hrvatski reprezentativac u rvanju. Ali je zato sada hteo da postane šampion u novom klubu u koji je ušao ubistvom ove devojke. A to je zapravo klub rođenih ubica. I naravno, Srki je vredno učio, išao u školu, biblioteka, klub za trening, uveče se družio sa Mikijem Knoxom, koji mu je rekao onako: Srđane, mogu ti reći da si se ti, boga mi, dosta ulenjio. Mesec dana kako si član kluba, a nisi nikog ubio. Zapamti, ova devojka, ona je samo bila ulaz u naš klub rođenih ubica. Sada trebaš doneti i prvu žrtvu. Ne može tako da se lenčari. Ili jesi, ili nisi rođeni ubica. I pokazivanju samog Srđana policijskim istražiteljima, on je te noći upravo od Mikija Knoxa dobio instrukcije da dođe do ove knjige koja se zove Zakoni pentagrama i poštovanje samog Lucifera, koja je napisana još u srednjem veku i koju su mnogi alhemičari koristili prilikom izvođenja nekih svojih magičnih rituala, a satanisti obavezno pri svakom obredu. A oni vrhunski morali su da se pridržavaju određenih pravila. Do ove knjige se jako teško dolazi. Ja sam je dobio od jednog profesora etnologa koji se bavi izučavanjem crne magije Balkana. I sada ću vam pročitati neke osnovne stavke koje je po nagovoru Mikija Knoxa naš nesrećni junak Srđan Mlađan pročitao i uzeo kao svoje sveto pismo.
a radi se o sledećem. U đavoljem svetu postoji hijerarhija i kodeksi časti. Svako po svojoj zasluzi dobija titulu. Vojnik je onaj koji nije ubio ni jednog. Ratnik bar jednog ubio. Templar bar 6 njih mora da ubije. Vitez najmanje 10 ubio. Drakon, odnosno zmaj, najmanje 12 mora da ubije. Princ najmanje 10 porodica pobio ili 40 osoba. Kralj najmanje 100 porodica pobio ili 400 osoba. Srđan Mlađan je te večeri dao obećanje svom prijatelju Mikiju Noksu da će postati u najmanju ruku bar princ. I dao je te večeri zakletvu Luciferu. I zakleo se na ovu njegovu Bibliju. Ja lično ne preferiram čitanje ovakve literature, niti verujem u moć ovih knjiga, a i ne preporučujem nikom da čita ovu vrstu literature, ali apsolutno razumem zašto se moderna nauka, odnosno etnologija, bavi izučavanjem ovakvih knjiga. To je upravo da bi sprečila verovanje u njihovu čudotvornu moć i da jednostavno objasni ljudima da ovakve stvari ne treba čitati. I da se vratimo sada Srđanu Mlađanu, koji je, nažalost, i dalje verovao u Lucifera, u svog druga Mikija Noksa i imao želju da postane vitez. I naravno, otišao je do Petrinje, uzeo je automatsku pušku, došao je do Siska i počeo je da šeta ulicama, periferijom grada, u nameri da sretne prvu osobu i da je pošalje na onaj svet. I šetajući tako perifernim naseljem Železara, kod nogometnog kluba Metalac, primetio je kako se jedan čovek upravo uparkirava u svoju garažu. A to je bio zapravo 63-godišnji Petar Jančić iz Siska, penzioner po zanimanju. Srđan Mlađan mu je prišao s leđa i bez ikakvog upozorenja ispalio je nesrećnom čoveku 4 metka u leđa. Na isti identičan način. 2 metka u potiljak i 2 metka u leđa. U visini otprilike srca. Čovek je ostao na mestu mrtav. Posle toga, po uobičajenom receptu, Srđan vraća pušku u torbu, odlazi ponovo autobusom do Petrinje i na istom mestu, u onom grobu, odlaže automatsku pušku. Vraća se sav srećan svojoj kući, ispija mleko kao po običaju i odlazi u svoju sobu da bi gledao svoj omiljeni film i da bi nastavio druženje sa Mikijem Noksom. Kao da se ništa nije ni desilo. I ovaj ga je dočekao sa rečima: "Dobrodošao ratniče, napreduješ." Srđanovoj sreći nije bilo kraja. U tom trenutku on je bio toliko srećan da je razmišljao da krene Siskom i da ubija redom sve na koga naiđe da bi što pre postao princ. Međutim, na sreću, on je pušku ostavio u Petrinji i da ne bi sada ponovo išao tamo po istu, odlučio je da to veče prespava. Sreća. Ko zna, možda bi napravio i neko čudo i neki masakr. I naravno, opet su novine pisale o ovom ubistvu, a policija je ovog puta, bogami, bila u šoku, jer je ustanovila da imaju serijskog ubicu, koji ne samo da ubija na identičan način, nego ubija iz istog oružja. Jer Srđan nije uzimao čaure posle ubistva, ostajale su na mestu zločina i naravno
kuršumi, odnosno zrno koje je vršilo samo ubijanje i ostajalo ponekad i u telu, bilo je identično i kod žrtve mlade devojke u Petrinji i kod ubijenog nesrećnog penzionera u Sisku. I počeli su da prave šablon ko je mogao da izvrši ovo teško krivično delo, te daleke 1998. godine. I prvo što im je palo na pamet, to je da provere da li žrtva iz Petrinje i ova iz Siska nemaju nekih dodirnih tačaka. I ustanovili su da apsolutno nemaju nikakve veze. I to je dodatno otežalo rad i istragu policije. Prvo što su pomislili da se najverovatnije radi o ratnom sindromu nekog ratnog veterana. I počeli su da privode tako neka lica iz boračkih organizacija, zatim neka lica iz kriminogenih sredina i neke psihijatrijske slučajeve koji su imali kao evidenciju da možda mogu biti opasni, jer su bili na nekim lečenjima. I, boga mi, preko 150 ljudi je privedeno, saslušano, ispitano, ali policija je tapkala u mestu. Samo nekoliko dana posle ubistva nesrećnog penzionera desio se jedan slučaj koji je malte ne bio onako spektakl ne samo za Sisak, nego boga mi i za celu Hrvatsku, a o tome se pisalo u čitavom regionu. Negde oko 12 časova u glavnoj Sisačkoj banci upao je maskirani mladić koji je držao u levoj ruci pištolj, a u desnoj ruci držao je crnu kesu za smeće. Odmah je naredio svima da legnu i da ne prave nikakve glupe poteze, jer će ih odmah ubiti. Preskočio je pult i iz kase počeo je da trpa novac u onu svoju crnu kesu. I svi su bili mirni i ćutali su. I kada je natrpao novac iz kase u ovu kesu, krenuo je da izađe kroz šalterska vrata. Prilikom izlaska zakačio je, znači, kesom o neku ivicu i ista je pukla. I novac je počeo da se prosipa. Tu je Srđan postao nervozan i ispalio je 4 metka u vazduh. Svi su bili prestravljeni. Šefica banke bila je najprisebnija i rekla je: mladiću, ne brini, evo druge kese. Izvadila je kesu koja je bila stavljena u kantu, istresla je to malo nešto pikavaca što je bilo unutra od cigareta i pravo je otišla do njega, pomogla mu je, potrpala je sav onaj novac koji se prosuo u novu kesu i dala mu je. To je uradila vrlo pametno, samo sa željom da što pre izađe iz banke, da ne bi nekog ubio. Jer jedan od metaka koji je ispaljen, od ona 4 metka koji je ispaljen u plafon, rikošetirao je i jednoj ženi je prošao kroz obod šešira, na sreću nije je ubio. I svaka čast šefici ove banke. Naravno, policija je odmah alarmirana, oni su krenuli u jednu opštu poteru za banditima, verovali su da se radi o nekoj organizovanoj kriminalnoj grupi, blokirali su sve ulaze i izlaze iz Siska, počeli su da ispituju sva mesta gde bi mogli da se okupljaju, recimo, određeni likovi iz kriminogene sredine, ali nisu došli ni do kakve informacije. Naravno, došli su, pokupili su čaure kalibra 7,62, koji je od takozvanog popularnog Tetejca i koji je maltene imao svaki ratni veteran u tom trenutku na prostorima cele bivše Jugoslavije. Lakše je bilo naći takav pištolj u Sisku
nego recimo dobru majicu. Tako da, otkud sada pištolj Srđanu Mlađanu, ne bi trebali ni da postavljamo pitanje. Sreća da nikog nije ubio prilikom ove pljačke. Ono što je interesantno, Srđan, da ne bi propustio časove iz škole, sa kesom koju je stavio u vojnički ranac, stavlja u isti i pištolj, odlazi u svoju gimnaziju i prisustvuje ostalim časovima. I to je bio baš onako pažljiv učenik u svemu. Posle toga, po starom dobrom običaju, odlazi svojoj kući, pije mlekce i odlazi da gleda omiljeni mu film i da razgovara sa svojim prijateljem Mikijem Noksom. Miki nije bio zadovoljan. Rekao je, ok, došao si do love, kupit ćeš neki bolji komad oružja, ali trebao si da posle pljačke u znak zahvalnosti ubiješ šeficu. Taj prigovor Srđan je doživeo kao šamar. I rekao mu je, ako budeš u ovom klubu i dalje pokazivao emocije, nemoj više nikada da uključiš ovaj film da gledaš. Jer jednostavno neću hteti s tobom više da govorim. I Srđan mu je obećao da će idući put, kada bude pljačkao neku banku, ubiti bar 3 osobe. Na sreću, u policijsku ispostavu u Sisku došao je i vlasnik jednog video kluba i rekao je da bi hteo nešto da prijavi, a što mu je sumnjivo. I oni su rekli, dobro, ajde da čujemo o čemu se radi. Pa kaže, čitam novine i primetio sam da i u Petrinji, a i ovde u Sisku, neko je ubio na identičan način 2 osobe, tako što im je pucao s leđa u potiljak i, znači, u predelu leđa. I to je isto radnja i početak jednog filma koji se zove Rođene ubice, a jedan dečko je za godinu dana ovaj film iznajmio preko 50 puta i evo već godinu dana samo dolazi da bi produžio i dalje gledanje iste kasete. Kada sam ga pitao da li je slučajno kasetu izgubio, on je kao dokaz doneo istu, pokazao mi, proverio sam da je ispravna i opet je istu ponovo iznajmio. Na moje pitanje šta će mu toliko, on je rekao da ovaj film prosto obožava. I naravno, savesni građanin je rekao, ja ne znam da li ovo možda ima neke veze sa ovim što se dešava, ali moja dužnost je da prijavim sve ono što smatram sumnjivim. I vlasnik video kluba je obrazložio svoju sumnju, jer kaže, ja sam doživljavao da jedan film, odnosno neki film za odrasle, neko iznajmljuje više puta, jer mu se sviđaju neke scene i tome slično, ali da neki film koji ima ovakav sadržaj bude iznajmljivan 50 i više puta, to je prosto nemoguće i nenormalno. I iskusni policajac je odmah video da tu nešto nije u redu i pitao je kako se zove ovaj mladić. Naravno, vlasnik video kluba odmah je priložio njegovu člansku kartu, koju je ovaj zadržao. Pozvao je slobodnog inspektora i slobodnu patrolu i uputio ih je na ovde naznačenu adresu. Po dolasku policije u stan Srđana Mlađana, odnosno Mladena Mlađana, zatekli su tamo kompletnu porodicu. I majku, i oca, i Srđana. Pitali su, gospodine Mladene, da li vi možda posjedujete automatsku pušku? I on je rekao, vidite, do pre godinu dana ja jesam imao automatsku pušku, ali ju je moj sin iz straha da ne bi došlo do nekih problema bacio u Savu. I policija je počela generalni pretres kuće. Prilikom pretresa pronađen je i jedan pištolj bez dozvole.
Jedan od policajaca koji je učestvovao u pretresu u jednom ćošku terase, pored one škrinje u kojoj se i nalazila nekad automatska puška, pronašao je 2 čaure i oni su iste uzeli i poslali na veštačenje. Zbog posedovanja ilegalnog oružja i Srđanu i Mladenu određeno je zadržavanje u policijskoj stanici do 48 sati. Samo 6 sati posle toga stigao je izveštaj sa balističke analize da se radi o čaurama koje su ispaljene iz istog oružja koje je usmrtilo i mladu devojku u Petrinji i nesrećnog penzionera u Sisku. I oni su znali da imaju ubicu u svojoj policijskoj stanici. Naravno, Mladen je samo pogledao Srđana, koji je odmah priznao da je on ubio ovo 2 nesrećnih ljudi, zato što mu je to neko naredio sa više instance. U tom trenutku ovaj mladić je imao 17 godina. Do detalja je ispričao kako je izvršio oba ubistva. Kao što sam bezbroj puta do sada rekao, balističkim veštačenjem je utvrđeno da su čaure ispaljene iz istog oružja, jer svaka udarna igla je kao otisak prstiju. Nema 2 identične udarne igle u svetu. Takođe, kod automatskog oružja i zatvarač koji izbacuje čauru ostavlja potpis na njoj, jer nema 2 identična zatvarača koji izbacuju čauru tako što će ostaviti isti onaj trag na čauri. Bili su sigurni da u stanici imaju ubicu. Srđan je odmah priznao da je izvršio 2 ubistva i pljačku banke u Sisku. I počeo je sudski proces. I Srđan je na suđenju sve priznao. Sve ovo što sam vam ja naveo u ovoj priči, on je doslovce ponovio u sudskom postupku. I po tadašnjem, a i sadašnjem zakonu Republike Hrvatske, najveća zatvorska kazna za maloletnika od 17 godina koji izvrši ovo krivično delo može biti 10 godina. A boga mi, takva kazna je i kod nas. To je izgleda nasleđeno od zakona sa prostora bivše države. Od Makedonije pa do Slovenije svuda je 10 godina za maloletnike. I on je dobio 10 godina zatvora i upućen je na izdržavanje zatvorske kazne u Kazneno-popravni zavod za maloletnike u Požegi. Njegovi roditelji su bili očajni. Majka je nagovarala svog supruga da izvrše samoubistvo, jer je bila ubeđena da njima više nema života u Sisku, a boga mi ni na ovom svetu. Ona nije mogla da poveruje u ono što je čula na suđenju i nije mogla da prepozna svog sina koji je mogao da ode do Petrinje, da ubije mladu devojku, da se vrati kući, popije mleko, da poljubi svoju majku i da ode na spavanje. Roditelji su razgovarali puno o njemu i shvatili su da je on jako, jako opasan i da oni zapravo nisu poznavali svoje rođeno dete. Svi su bili šokirani i očajni. Od momka, od koga se očekivalo da možda svojoj naciji donese zlatnu medalju, došli su do monstruma koji je svima naneo strašnu bol. I svi su iz ovog kraja ovaj događaj doživeli kao ličnu sramotu. Svi sem Srđana. Za njega je to bilo nešto najnormalnije. On je i dalje maštao o tome da postane vitez. Nije bio incidentan u zatvoru gde je služio kaznu, i dalje je nastavio da se bavi sportom, nije pio nikakve lekove
u smislu za smirenje, tipa terapija i tome slično, kako se to određuje obično ubicama. Smatrali su ga onako opasnijim za ostale zatvorenike tog uzrasta. Držali su ga u nekom izolacionom bloku koji je za maloletnike. To je u stvari neka strožija varijanta nekog jačeg popravnog doma za maloletnike. Zatvor je tog tipa da ima nekoliko osuđenika u istoj sobi, bave se sportom, čitanjem, imaju pravo da nastave i školovanje i tome slično. Ovaj momak je bio uzoran u zatvoru, a i služba koja se bavi resocijalizacijom došla je do zaključka da je ovaj momak došao do tog stadijuma da može da koristi redovne vikende i da odlazi do Siska da obilazi svoje roditelje. I 2002. godine odlazi na jedan od tih svojih vikenda, ali ovog puta ne ide za Sisak, već odlazi u Zagreb. Sve se dešava, znači, u jednom danu. To je vrlo bitno da zapamtite. U Zagrebu iznajmljuje stan u Zvonimirovoj ulici. Samo on zna odakle mu je novac. Naravno, sigurno je štedio ono što su mu slali njegovi za korišćenje zatvorske kantine i tome slično. Nalazi se sa svojim prijateljem koji je izašao iz zatvora, od njega kupuje pištolj i 16 metaka, vraća se do stana gde posle 2 sata ponovo izlazi, nalazi se sa istim prijateljem koji mu daje ranac u kome se nalazi crni kombinezon, crne patike, fantomka i rukavice. Srđan uzima tu opremu, odlazi do jednog haustora, preslači se u istom haustoru i onako maskiran kao u nekom filmu trči do ekspoziture Sisačke banke u Zvonimirovoj ulici, koja je, znači, u blizini njegovog stana, upada unutra, pištoljem puca isto u vazduh, naređuje svima da legnu, baca kesu preko pulta i traži novac. Po izvršenom naređenju uzima punu kesu novca, naređuje svima da i dalje leže, jer će ih u protivnom ubiti, i nastavlja da trči ka svom stanu. I dok je on trčao, primetio ga je policajac koji je u tom trenutku bio na dužnosti. Radilo se o Milenku Vrankoviću Kingu. Isti ne znajući koliko je opasan mladić koji je trčao ispred njega, jer i nije video da je ovaj držao u ruci pištolj, trči za njim, uzima pištaljku, nekoliko puta duva u istu i viče: "Stoj, stoj ili pucaću." U tom trenutku Srđan se okreće i ispaljuje 6 metaka u nesrećnog Vrankovića. Kinga su pogodila 2 metka pravo u srce. Isti je ostao na mestu mrtav. I on sa novcem i pištoljem ulazi u zgradu u kojoj je iznajmio stan, skida fantomku, pištolj stavlja u kesu sa novcem i prilazi liftu, ispred koga je stajala Nikolina Kosović, zvana Božen. Kada je videla mladića pored sebe, iako je bio zadihan, to njoj ništa nije bilo čudno, ona ga je pitala: "Momče, da li slučajno idete do 3. sprata ili dalje?" On je rekao: "Da, idem baš do 3. sprata." I dok je ulazio u lift sa ovom devojkom, on je primetio da je usput izgubio ključeve od iznajmljenog mu stana. Tada ga je uhvatila mala panika. Gde će sad? I došao je do zaključka da je najbolje da ode u stan ove devojke. Izvadio je pištolj i prislonio je curi na čelo i rekao je: "Od sada ćeš slušati ono što ti ja kažem
ili ću te u protivnom ubiti. Kada su stigli, znači do 3. sprata, vrata su se otvorila i ona je rekla, odmah tu preko puta je moj stan. Ustala je, po njegovom naređenju, otišli su do vrata stana, koji je ona otključala, ušli su zajedno i tamo su je dočekali njeni roditelji. Na pitanje ko je mladić koji je sa njom, ona je rekla ne znam. U tom trenutku momak je, odnosno 21-godišnji Srđan, izvadio je pištolj i rekao je morate me slušati ili ću vas u protivnom sve poubijati. Svi su bili zapanjeni i sledili su se od straha, a boga mi, ko ne bi. Naredio im je da sednu na ugaonu garnituru i da upale televizor i da uključe prvi program. Kad su upalili televizor, odmah su shvatili da je mladić u njihovom stanu upravo onaj koji se traži za ubistvo policajca. I tako je i bilo. Svi su sedeli nepomični i slušali su šta govori on. On je šetao po stanu, bio je dosta nervozan. Da bi se na svu sreću smirio, stavio je pištolj na sto i rekao je nemojte brinuti ništa, neću vas ubiti, jer sada je meni najbitnije da smislim način kako izvući živu glavu. A onda je ustao, prišao je prozoru i rekao je ipak od žive glave nema ništa, odavde nema bežanja, jer svuda po krovovima su snajperisti. Zapravo, policija ga je locirala gde se nalazi, jer neko je prijavio da je video da je u tu zgradu utrčao mladić u crnom kombinezonu i sa fantomkom na glavi. Kada je video snajperiste, prišao je fiksnom telefonu, nazvao je svoje roditelje u Sisku i rekao je opet sam zabrljao. Opljačkao sam banku i najverovatnije sam ubio policajca. Prekinuo je vezu, a onda je pozvao policiju u Zagrebu i rekao je da će se predati. Pregovaranje je trajalo nekih pola sata, a onda je izašao iz stana sa podignutim rukama. Bio je uhapšen i odmah sproveden u istražni zatvor. Počeo je ponovo proces decenije, kako su to izvestile hrvatske vesti. Svi su bili šokirani kada su čuli da se radi ponovo o Srđanu Mlađenu. Ovog puta suđenje je trajalo jako kratko, on je sve priznao i kako je isplanirao sve to da uradi i šta je sve preduzeo da bi došao do pištolja i tome slično, ali nije hteo da oda prijatelja koji mu je doneo pištolj i koji mu je u stvari odtipovao banku koju treba opljačkati. Srđan je za ovo krivično delo, umesto da dobije doživotni zatvor, koji je tada važio u Hrvatskoj, a i sada, naravno, koji se preinačava na 50 godina zatvora, on je osuđen po najstrožem članu za mlađe punoletnike. Za ubistvo policajca dobio je 15 godina, a za ilegalno posjedovanje oružja i pljačku 2 godine. Kada mu je izrečena presuda i kada ga je sudija pitao da li ima nešto da kaže u vezi presude, rekao je, za mene je jedina prava presuda metak u čelo i vidimo se u paklu. Sproveden je na izdržavanje zatvorske kazne u KPZ Varaždin i stavljen je u najstroži izolacioni blok. Zapravo, počeo je da izdržava kaznu u samačkoj sobi i po najstrožijim zatvorskim pravilima. Spojena mu je sada kazna i ona koju je imao za ubistvo ono dvoje koje je ubio u Petrinji i Sisku. Ukupno je trebao sada da odleži još 22 godine zatvora. U međuvremenu, iz meni nepoznatih razloga, ovaj čovek je postao jako popularan u nekim krugovima.
mladih ljudi, kojima je na neki način iz ne znam kojih razloga postao maltene idol i počeo je da prima ogroman broj pisama. Čitajući ta pisma, on je odredio samo neke sa kojima će se dopisivati, rekao je zatvorskoj upravi da od ostalih neće da prima više poštu. Mnogi su mu uplaćivali i novac za zatvorsku kantinu. U posetu od porodice dolazila mu je isključivo samo majka. Takođe, ponekad sa majkom dolazila je i neka verska učiteljica, odnosno neka žena koja se bavi skidanjem magije. Zapravo, ja bi to prosto objasnio neki vid vračare, jer majka je bila ubeđena da će ova žena doprineti tome da će skinuti Srđanu crnu magiju i da će on postati normalan. On je i dalje nastavio da čita literaturu zatvorske biblioteke koja je bila, znači, velika i bilo je puno knjiga, znači, za čitanje. On je to čitao onako u izobilju, nastavio je da se bavi sportom i imao je veliku reputaciju i ima je i sada u ovom zatvoru. I dalje je na izolacionom bloku, uporno trenira i u jednom trenutku došao je do zaključka da bi trebalo da napiše pismo roditeljima pokojne Elizabete Šubić. I to je i uradio. Napisao je pismo iz koga se vidi da se radi o veoma načitanom mladiću i u njemu je izrazio on sada veliko kajanje za ono što je uradio i rekao je da ne traži oprost od njih, jer za tako nešto nema praštanja, ali da ga oni ipak nekako moraju razumeti, jer je to njemu naredio sam đavo. Naravno, majka nesrećne devojke posle čitanja ovog pisma odmah je isto pocepala i spalila. Ja ne verujem da je kod ovog momka uspela resocijalizacija i da se on zaista kaje zbog ubistava koje je počinio. Mislim da je namerno napisao ovakvo pismo, jer zna da se pisma iz stroge izolacije kopiraju, čitaju i da se prosleđuju posle toga onome kome treba. Takođe je isto znao da i pisma koje on dobija u izolaciji se čitaju i fotokopiraju. I iz tog razloga je morao da suzi krug onih sa kojim će se dopisivati. Jer kasnije iz nekog detalja ćemo objasniti zašto sam siguran da nije uspela resocijalizacija. Rekao sam da je dobio hiljade fanova, posebno kod mladih devojaka, i 2019. godine, dopisujući se sa jednom, predložio je istoj da dođe kod njega da bi se venčali. I ona je to prihvatila. Radi se o Eliji Molnar, koja je u tom trenutku imala 20 godina. Ona je došla na zakazano venčanje, bila je obučena u crnu venčanicu, to samo ona i on znaju zašto. Donela je prstenje za venčanje, tu su bili i kumovi iz zatvora. Došli su ljudi iz gradske opštine koji su venčanje zaveli, izdali uredno venčane listove i Srđanu i Eliji i naravno posle toga on je imao pravo na 3 sata, znači zajedničkog druženja u ljubavnoj sobi sa svojom suprugom, sada Elijom Mlađan. Međutim, on je taj takozvani zatvorski medeni mesec odbio. Ne pred suprugom, nego je rekao stražarima da nešto nije raspoložen za neko druženje u prostoriji gdje bi bio sam sa njom, jer je faktički dobro i ne poznaje. Znajući da se radi o vrlo opasnom čoveku i da se vodi u crvenoj zoni rizika, bili su srećni što ne moraju određivati specijalni nadzor. A mislim da je i on sumnjao
da će možda biti postavljene i neke kamere koje će pratiti šta se dešava u sobi iz bezbednosnih razloga i naravno do ljubavi nije ni došlo. Kasnije Srđan je zabranio i dolazak svoje supruge u zatvor da dolazi u posete, samo iz njemu znanih razloga. Zapravo ovaj njegov venčani list je na neki način njemu bio potreban kao potvrda da je postao normalan i da treba da se resocijalizuje kao svaki zatvorenik i da pređe u neki blok manjeg nadzora i manjeg stepena rizika, odakle bi najverovatnije možda pokušao da pobegne na lakši način. Jer je policija 2015. godine dobila saznanje da ovaj čovek planira bekstvo iz zatvora. Zapravo, on se nikada nije pomirio sa tim da mora da robija. On sebe smatra nadljudskim bićem. Kada priča telefonom, on stražare zove slugama. Sebe doživljava i dalje kao ratnika, crnog viteza i da po izlasku iz zatvora će najverovatnije nastaviti misiju koja mu je određena rođenjem. Možda po njegovom verovanju i od samog satane. Meni zapravo ono što je najčudnije u ovoj priči i što nikako ne mogu da shvatim, zašto ovakvi likovi dobijaju toliki broj obožavalaca. Posebno mlade devojke luduju za ovakvim likovima. On je oženio devojku koja je prelepa i koja je stvarno zaljubljena u njega. 20 godina mlađa. I to u zatvoru, u najstrožijem bloku. Momci, akademici, lekari, piloti koji časno žive ne mogu pronaći devojku da se ožene kao sav normalan svet. Jer su sve u jednom trenutku počele da jure neke opasne momke i da imitiraju neki hollywoodski fazon života i da obožavaju nekog našeg balkanskog Charlesa Mansona. I on se tako oženio u zatvoru i dobijao je 1000 pisama dnevno. Zašto? Ja bih voleo da mi to neko objasni. I molim vas, napišite i to u vašim komentarima. Hteo bih da čujem vaše mišljenje. Daleko od toga da sve devojke maštaju o tome da se udaju za višestrukog ubicu koji ima šizofreniju, ali generalno se radi o velikom broju, ne samo iz Hrvatske, nego iz čitavog regiona, a to se ne dešava samo u Hrvatskoj, to se dešava svuda. I s obzirom da on izlazi 4. maja 2027. godine iz zatvora, smatram da se sa razlogom plaše mnogi ljudi da će on ponoviti ista krivična dela, odmah po izlasku. A najviše se plaše njegovi roditelji. Ja ne znam više šta o ovome da kažem, dragi prijatelji. Voleo bih da čujem vaše mišljenje u vašim komentarima, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.